Dobar dan svim našim gledalcima, slušalcima. Ovo je druga epizoda našeg serijala RSD priče. Prva suštinski, zato što je naša ta formalno prva epizoda bila epizoda posvećena umjetnoj inteligenciji, odnosno razgovor sa umjetnom inteligencijom. Danas ćemo pričati sa pravom inteligencijom, tako da ćemo malo promijeniti tu dinamiku. Ja danas imam čast da ugostim Željka Crnjakovića, sa kojim ću da dok god mognemo, dok budemo imali strpljenja, da malo pričamo o društvenim igrama, jer društvene igre u Bosni i Hercegovini, a pogotovo u Republici Srpskoj, su neki zamah dobili tek od korone, dakle od onog perioda zaključavanja. Do tada je bukvalno neljuce čovječe je bio kraj nekakvog, da kažemo, trenda ili eventualno monopol ili sugopol kad se malo popije. Tako da zadatak jeste da malo pročaskamo o prvo Željko tvojim iskustvima sa društvenim igrama, pa ćemo poslije toga da malo porazgovaramo o nekim različitim tipovima, koje su specifičnosti različitih tipova igara, čisto da našoj publici možemo da približimo ukoliko žele da uđu u taj svijet, na što da obrate pažnju. Pa evo, prije nego što krenemo, možeš reći nešto o sebi, nekoliko rečenica. Pa prvo, hvala lepo na pozivu za gostovanje u podcastu, izuzetna mi je čast, to ono za inteligenciju, to ćemo da vidimo do kraja podcasta, to, da li će da se pretvori u cugopol do kraja podcasta i pitanje koliko će da traje, rekao si imamo neograničeno, dok imamo strpljenja u društvenim igrama, znači ono spremite se, realno. Da. O sebi, ja sam do pre par godina imao problem da kad me ljudi pitaju, kaži nešto o sebi, ja moram da kažem sedi, moramo da pričamo duže vreme, jer to traje. Jer ja radim baš mnogo stvari i ljudi me znaju po različitim stvarima. U suštini, ja sam preduzetnik već nekih 7 godina samostalni, pre toga sam bio radio preko interneta, a pre toga sam imao iskustva i u banci, i u marketingu, i u prevođenju i svašta tu nešto. Trenutno radim dve osnovne stvari, radim audio-video produkciju sa svojom firmom Solutium, uglavnom korporativne videe, i animirane videe, drugi deo posla jeste da vodim Inspira Hub, udruženje Inspira Hub, coworking prostor i centar za IT i preduzetničku zajednicu u Subotici. E sad, pored svega toga imam i hobi, jel da, kao zašto smo tu? Da, imam hobi, društvene igre, to se nešto izrodilo tu negde pre sad. Imam problem, pričali smo pre podcasta kao korona, i onda, da li je, kao ja kažem, već 2 godine, ali kamo 2 godine, to ima sad već 5 godina, jel da ja imam taj hobi, ili možda i 6, jer je meni korona nekako prazan prostor, pa i obično kažeš ono tipa pre godinu dana, bilo je pre 3 godine, jer to je nekako prostor koji se ne računa, jer nismo ništa radili. Ali mnogo, mislim, zašto hoću da kažem pre 5 godina? Zato što za neke igrače društvenih igara koje ja znam, koji su profesionalci sa iskustvom u igranju društvenih igara, ja sam beba u tom smislu. Mislim, neko ima 20 godina već ona igra takve ozbiljnije društvene igre kao što o čemu ćemo mi danas da pričamo, a ja sam u to ušao totalno slučajno pre, recimo, eto, 2018. 19. godine. Preko Cugopola, jel? Pa ne, baš preko Cugopola. Organizovali smo, zapravo kako sam ušao, kroz taj coworking prostor, hteli smo pored nekih klasičnih edukativnih stvari koje radimo, ajde da radimo neke zabavne stvari za zajednicu, i čuli smo da u Subotici je tada postojao jedan klub društvenih igara, Collected Company se zvao tada, posle toga se on zatvorio, otvorili se neki drugi, pa su ti zatvorili i tako dalje. I mi smo njih zvali, ajde dođite, kao da li bi vi došli, doneli neke svoje igre i mi ćemo da pozovemo ljude, a vi ćete da učite te ljude igre. Oni kažu, da, naravno, super. I oni su tu doneli neke igre za koje ja nikad nisam čuo, nisam video. Ja sam, ko što ti kažeš, znao za Monopol, šah, Riziko, Ne ljuti se čoveče, i onda je tu došle su neke igre Talisman, što je meni jedno vreme bila omiljena igra, dok naravno ne skontaš da je Talisman bukvalno korak iznad Monopola, jel da, sa bacanjem kockica do besvesti, jel da, pokušavajući da nađeš ono tačno, ko Ne ljuti se čoveče, jel da. Brojiš u glavi non stop, gdje ću završiti. Ja hoću da stanem tu, ali mi
treba, znaš, ono dvojka, ali no, nikako da mi padne dvojka, pa onda odem dalje, pa mi sad treba trojka i tako dalje. Tako da, ali Talisman je dao jednu novu dimenziju tome, zato što si imao tamo neke magije, pa si imao neka, neke, ne znam, monstrume sa kojima si se susretao, pa se borio. A plus još i dinamična je, dakle, non-stop, svaka partija ima drugačija polja, jer igrač u stvari otvara polja, kada stane na polje, otvara, šta će to polje znači. Tako je, stalno vučeš neke kartice. Mislim, to je jedna totalno druga dimenzija, ali opet glorifikovani monopol, jer da je tu ideš po toj tabli, mi volimo levo, reći, desno. Mi volimo reći da je to neljuce čovječe na steroidima. Otprilike. Tako kažem. Tako da eto, to su neka prva iskustva i onda sam ja tu skontao i ovaj mog jednog od dobrih drugara, ovaj Laciku, s kojim smo počeli posle da radimo kanal o kojem ćemo pričati isto, koji isto kao je veliki zaljubljenik u društvene igre, a živi dve ulice dalje od mene i nema s kime da igra društvene igre. Idealno. Idealno. Ti donesi, mi ćemo da se igramo i tako. E sad, spomenuo si tada ovaj, da ste krenuli tako preko tog coworkinga i nekako, mislim da je to dobar model, ono, da nekako i zajednica se upozna sa tim, koliko je pored tebe ljudi se zainteresovalo na tim vašim prvim druženjima, ili je to bilo ono što se kaže nekog kratkog daha, pa samo nekoliko vas je ostalo? Pa ne, vidi, u principu to je malo jako veliko interesovanje. Mi kada smo prvi put pravili te događaje, došlo je preko 60 ljudi. Na tako događaj u kojem nisu znali ništa. Mislim, bilo je tu nekih možda desetak ljudi koji su znali te ljude iz kluba koji su došli, ali mi smo skupili nenormalnu količinu ljudi, mislim 50 ljudi i 60 ljudi u Subotici na nekom događaju je izuzetno puno. A za društvene igre često pozovu, to je sekta, jel? Ono kao, kako je zavisi sekta. Koja je igra. Da. Ovaj, i tu je bilo jako puno interesovanja. Mi dan danas radimo, jel da, ja sa mojim društvom radim večeri društvenih igara i tu sad kako ko dođe, znači neka dođe 10 ljudi, neka dođe 40 ljudi. Ovaj, zavisi od talasa, zavisi od vremena, mala sredina, ovaj, palanački mentalitet, što bi ja rekao, ovaj, uz dužno poštovanje izuzecima u Subotici, ali ako pada kiša, onda imamo problem sa dolaskom, ili zavisi koje doba danas i koji dan si potrfio i šta se još dešava u tom danu. Ali, ovaj, ali stvarno čas izuzecima koji dolaze redovno i dolaze uvek novi ljudi i hoće da probaju neke igre koje ovaj, nisu probali i mi se tu boga mi naradimo, jer mi za te večeri isto kao i ovaj, ti momci iz kluba kada ja još nisam znao da igram igre, boga mi ti cijelo več objašnjavaš društvene igre i to je ozbiljan posao, ono tipa umoriš se svo to vreme. Šta je tebe, evo ja, šta je tebe privuklo tom nekom svijetu društvenih igara? Ja recimo iskreno mislim da si ti mnogo duže u tome, jer preko ono kanala prateći vaše recenzije i to me čini da si ti 20 godina u tome koliko vladaš time. Ovaj, moje nekako iskustvo, to sad što si rekao, da sam se sjetio toga, ja obožavam kompleksne društvene igre, ja volim da učim. Jer ja obožavam da naučim neku igru i da objašnjavam drugima. To možda jeste neki egocentrični moment, ne znam šta, ali ja obožavam da ja prvi kupim neku igru, da nikom drugom ne dam, da ja sam to sve naučim, pogledam tutoriale, sve, e onda može sa drugima. Aha. Odnosno da ja njima objašnjavam. Nekako, pošto sam, inače sam ono, u visokom obrazovanju, u prosvjeti, tako da kažem, predajem, ovaj, i meni je to pričinjava veliko zadovoljstvo i sam taj izazov da naučiš nešto što je kompleksno, kako ćeš to da kao da je treniram nekakve svoje životne skillove, jel, vještine koje su meni, od čega ja zarađujem, jel, ovaj, od čega živim. Tako da je to, je mene, to je na prvu mene privuklo. Šta je tebe u stvari privuklo društvenim igrama? Pa prvo, dohvatiš se baš dosta tema koja se svaka može razraditi. Da pomenem taj deo, jel da, gde ljudi imaju osjećaj da sam ja jako dugo u igrama. Znači, mi smo pre, sad već 3 godine, pokrenuli YouTube kanal o recenzijama društvenih igara, Nećeš da se igraš, i zbog toga, pošto smo mi radili 2 godine, 2 epizode nedeljno, mi smo za 2 godine odigrali preko 200 igara. I zato ja imam taj ketchup moment, ovaj, da, ketchup moment u smislu da i mogu i da zvučim, i stvarno jako puno igara je prošlo kroz moje ruke, u smislu, možda ne tako da je sad jednu igru da sam igrao 50 puta, neke jesam, ali neke sam igrao bukvalno jednom ili 2 puta i naučio pravila, i idemo dalje. Ne stižeš, jel da, kad to radiš. Tako da to je ono tipa neki veoma
veliki learning curve, u smislu brzi learning curve, mm-hmm, za dve godine da se catch-upuješ na 20 godina iskustva, ali zapravo jeste tako. Mene je u sve društvenih igara privukla kompleksnost, kao što ti kažeš. Ja sam uvek, jel da, i većina ljudi kada gleda i misli o društvenim igrama, misli to je za decu. Jel da, Monopoly, nešto smo igrali kao deca, rizik koje deca igraju, karte, jedno, eto, karte su nešto malo ozbiljnije, u tom smislu, jel da, to igraš i kad si odrastao, šah i tako dalje. A ti zapravo imaš gomilu društvenih igara koji uopšte nisu za decu. Jel da, jer su previše kompleksne, mislim, onda, jel da, različite te tipovi društvenih igara, znači neke su baš euroekonomske igre, neke su Ameritrash, jel da, to su ta dva pojma koja se odnose na to da je neka igra kompletno strateška ili je neka ono baš više zahteva malo više sreće, vučenje karata i više neko, što bi rekli u narodu, krljanje ono, između nekih vojski, ali je taj moment da ti ne zavisiš od šanse, od kockica, od izvlačenja karata. Da držiš kontrolu. Da imaš kontrolu, ali da sve to zavisi od toga koliko ti posložiš neku korake, poteze, tri koraka unapred, da to sve zavisi od toga kako ti to igraš. To je mene privuklo društvenim igrama. I naravno, postoji taj deo da ja sam poslednjih 20 godina 18 sati za računarom. Ili pre TV-om. Jel da, kao klinac, ja sam više vremena provodio za TV-om nego išta drugo. Tako je bilo detinjstvo, bože moj. Ne žalim se, naučio sam engleski savršeno. Naravno. Pored TV-a. I pored toga što sam ja išao na različite kurseve, ja sam prvo preko TV naučio, onda sam sve ostalo to verifikovao, jel da, diplomama. Ali puno je ekrana. Puno je digitala, srasli smo s ovim mobilnim telefonom. I mene društvena igra isključi iz... 7 godina sam preduzetnik. Isključim se 3 sata, ne mislim o tim problemima koje 24 sata nosim kući i sa sobom jer sam to izabrao. I to nije za svakoga, u principu nekome je sasvim super da radi 8 sati dnevno i da se isključi na kraju tog radnog dana. Ja sam izabrao da budem preduzetnik i mene to loži, ali mi treba taj moment isključenja koje nisam imao 10 godina, 7, i društvene igre su mi pomogle u tome. Pomogle su mi da se zbližim sa porodicom. Supruga je isto ušla u društvene igre i oboje delimo tu strast i mogu slobodno da kažem da je popravilo naš odnos koji je sticajem okolnosti zbog količine rada koji sam ja morao da dam u prvih 5-6 godina, jel da, ajde da kažemo, malo oštećen bio, jel da, radom od 8 ujutru do 10 uveče i konstantno samo razmišljenjem o tome. Tako da... Da, mislim, razumijem. To je, recimo, mi isto na fakultetu, ja sam prije godinu dvije pokrenuo sekciju za društvene igre, koja naravno, ono, sporadično prikuplja članove, ali ima ih, ono što se kaže, nekih 15-20 je tu sigurnih članova. I kada su mene pitali, ono, neki mediji iz dolaze me pitaju kao, eto, kada ste osnovali, kako, na koji način, i ja sam im davao sličan odgovor kao što si ti davao tu, prvenstveno se odvojio od ekrana, znači to je bio prvi razlog, a drugi razlog jeste ta edukativna svrha. E sad, ne edukativna svrha u smislu učenja nekakvih stvari iz društvene igre, nego zbog koncepta kako se igra. Ja nikad nisam zaboravio, ovaj jedan baš učesnik, student, sjajan student, ja sam njemu dao igru, evo ti probaj. Pozdrav za Davida. Dao sam mu igru i rekao, ajde nauči, pa ćemo sljedeći put igrat, jer malo je kompleksnije, a u pitanju je Marvel Champions. I nakon, ne javlja se on, nema ga, nema, ne javlja se, ajde ćemo igrat, ajde igrat ćemo. I on dolazi onako kao, kao neće da mi prizna, ono kao, ja se, kaže, 10 puta oznojio, ja ono niš ne kontam. To je poenta. Znači, ja njima stalno pokušavam, pogotovo generaciji koja je vezana za računar, koja je vezana za skriptovanje, za automatizaciju radnji i tako dalje. Ja kažem, i oni meni dođe i pitaju, kako ti sad, kao pamtiš, sad ide ova faza, ali u tome je čar. Ja im ne dam da koriste ona uputstva, ono što stoji pored. To je ta logička aktivacija. Znači, morate se aktivirati, moraš konstantno imati koncentraciju na tim da pratiš, jer ako jedan korak propustiš, sve propada.
računar sam klikneš back ili undo da, ili nešto i ideš, nastavljaš dalje. Reko, to je ta odgovornost, da treniraš fokus, jer znamo danas se mladima najčešće prigovara, i to je tačno, da je lako gube fokus. I zato imaju veoma velike probleme i izazov im je da igraju kompleksne igre, jer jednostavno ono, kao, nema, najvešća recimo primjer iz svog. Iz svog jednog slučaja. Ja sam mislio da te neke kompleksne igre koje mi najviše volimo da igramo, da ćemo mi to igrati uz brdo nekih grickalica, uz brdo piva ili tako nešto. Niko ništa ne takne. Nemamo kad. Dakle, ono, to sve stoji tamo iz lapi, otvoreno, hladi se, ne znamo, otopli se ili tako nešto. Mi nemamo kad, jer non stop je fokus na igre. Ali to je po meni najveća korist koja nam može pogotovo mladima da donesi, i plus ovo što kažeš u smislu ne relaksacije u smislu da ćete imati relaksiran um u smislu kada to igramo, nego odvajanja od tih nekih svakodnevnih stvari. I jednostavno nas uključi u taj svijet. I mene baš kad sam snimao jedan prilog, pitaju me kao, ali kako vi sad, ne znam, ako igrate te neke RPG-ove ili nešto, kako to sad ti napraviš, ne znam, granicu i to? Pa vrlo lako, koji kad smo sigali kao djeca, sad sam kauboj, sad sam indijanac, nisam ja kauboj poslije. Dakle, to je, kakva su tvoja iskustva sa tim? Da li, ovaj, da li imaš još nešto, da kažem, neke anegdote u smislu? Ovaj... Pa ja prvo ne samo anegdote imam, imam da se nadovežem na tebe, što apsolutno tako kao što si rekao. Mi smo baš zato napravili udruženje oko našeg kanala, znači Lacika Hrvoje i ja i moja supruga. Ovaj, Lacika Hrvoje ja prvo, ona se posle priključila. Ovaj, nećeš da se igraš, udruženje za popularizaciju društvenih igara. Jer... ljudi koji ulaze, pogotovo mladi, ne samo da treba da, jel da prođu kroz proces učenja igre, oni mogu iz toga da, možemo mi sada za potrebe nekih projekata, da kažemo, društvene igre uvećavaju kreativnost, kritičko razmišljanje, logičko razmišljanje, strateško planiranje, pregovaranje, donošenje odluka i tako dalje. Ali zapravo teraju ljude van svoje čaure. U RPG-ovima oni moraju da pričaju. Ljudi danas ne znaju da pričaju. Ljudi danas ne trebaju da pričaju. Ne trebaju da pričaju. Pričaju preko poruka na mobilnim telefonima. Treba da se uživa u nešto. Treba da i radi mašta. Danas nam ne treba mašta. Imamo emisiju za sve. Imamo igricu za sve. Tutoriali. Tutorial za sve. Treba da ti radi mašta. Treba da ti, da se osjećaš. Mislim, RPG-ovi su meni fantastična sekcija uopšte. Što ja ne mogu ni, ne znam da li da nazovem, to je jedan deo društvene igre, koje uopšte nisu društvene igre. To su te tabletop, role-playing games, jel, igre uloga, gde se ti sa olovkom i papirom možeš igrati 2 godine sa istom ekipom i da ti bude bolje nego na bilo kom izlasku, nebitno da li si sada 20 godina ili si 40 godina ili 20-godišnjak i 40-godišnjak u istoj grupi. Ako volite istu priču oko toga. Mi smo jednu kampanju koju smo igrali u D&D-u igrali godinu i po dana. I to smo slučajno krenuli smo sa jednim prijateljem koji isto prvi put hteo da bude Dungeon Master, i on je nas uveo u sve to. Mi smo počeli nešto malo i onda se tu nešto malo grupa provjerila i on je nas iz jedne kampanje preusmerio u drugu, i ta kampanja je trajala godinu i po dana. I sad da ja ne prepričavam kampanju, ali to je meni bilo kao film. Ja imam scene Gospodara prstenova, jel? Bolje nego išta zašto si ti bio u tom filmu. Ali to su prepričavanja anegdota i dan danas posle 4 godine ili 3 godine da kažeš, ja imam tačno sliku u glavi. Sjeća se kad sam tamo ono izrolao onaj demič. Ne samo to kad si rolao, nego kad je ona pukla strela. Kad sam ja uzeo, kad sam Dungeon Masteru poremetio planove, pa on bacio sve papire iza glave, zašto je on imao sad neku veliku završnicu, a ja sam rolao dobro i ono tipa, kad sam rekao, dobro, šta želiš da uradiš, totalno suprotno od tebe. Da. Od onoga što si planirao, verovatno. Ali to su priče koje stvarno ostaju u pamćenju. E sad, naravno da su tu i one druge društvene igre, svako ima svoj ukus, jel da, RPG-ovi, problem kod RPG-ova jeste što nije to jedna sesija. To mora biti dugo, grupa reći. Da se nađe, koja će se nalaziti redovno, jednom, nedeljno, mesečno, kako god, i da se ide kroz tu priču. Bilo koja društvena igra, nađemo se, igramo je sat vremena, 2 sata, 3 sata, koliko god da traje, to je to,
idemo sledeći put, ako ti slobodan, ako je kolega slobodan, ono, sednemo pa igramo mi, ili ću igrati sa nekim drugim ili nešto. Ovaj, tako da, RPG-ovi su toliko problematični, sa druge strane ne treba ti ništa, ne treba trošiš pare, ni našta. Da. Društvene igre nisu jeftin hobi. To je bila moja sljedeća tema, baš sam htio to da... Ovaj, nekako, društvene igre uopšte nisu jeftin hobi. To je nešto što je, evo recimo, šta ja sa svojim prijateljima, često se mi tako zezamo, kažemo ovako, kada smo mi bili klinci, to je sad paradoksalno, imali smo vremena, nismo imali para. Sada, kada imamo para, nemamo vremena. Znači, uvijek je neki resurs koji nedostaje, dakle, evo, kao što si rekao, društvene igre, što mi volimo reći na Unreal, nisu jeftina rabota. Znači, ako hoćemo da budemo full commitment u nešto, pogotovo, to sam isto htio s tobom da prokomentarišem, jer ovdje su te igre jako problematične kod nas, a reći ti zbog čega na našem tržištu. To su ovi takozvani LCG igre, koje ne samo što puno koštaju, nego što je, ako ste dio tržišta kako je naše, jako teško je lokalno naći supplyera za ekspanzije, chaptere i tako dalje. I onda mene, ono što kada srce mi se para, kao imamo mi recimo jedna lokalna, mi imamo samo jednu prodavnicu koja se bavi prodajom društvenih igara, to je Tropic Gift and Games, ne znam da li si bio, to ti u Boski tamo, da znaš, blizu ti je. Odlično. Otiđi tamo pa vidit ćeš. Ovaj, sjajan je i rukovodilac Bojan, odličan, veliki znalac, znači stvarno odlično. Međutim, njemu su ruke vezane. Zašto? Pa zato što je, evo, pogotovo poslije korone i svega, ako neko želi pogotovo da se upusti u TLCG-eve, dakle Living Card Games, koje imaju jako puno ekspanzija, dodataka i tako dalje, jeftinije je da se naruči izvana. I to je nešto, kaže, meni je stvarno ono, kad vidim te lokalne, što se kaže, koji su preduzetnike, koji se bore ono da sastave kraj s krajem, a vi na kraju vidite da ne mogu da budu konkurentni zbog, naravno, i carine koje uplaćaju i puteva preko kojih dolaze do tih igara. I onda najčešće kod nas se javi sljedeći problem. Kupite core set igre i to je to. Dakle, ne možete da idete dalje ako niste, ne znam, na internetu pa da naručujete pa i tako dalje. I često se onda te igre ovdje i kritikuju zbog toga kao, joj, to je bez veze, ne znam, taj core set je ograničen. Mislim, logika, komercijalna logika core seta jeste da te navuče. Dakle, da te navuče, da ti da te droge, što se kaže, na kašičicu, da bi ti na kraju, pogotovo je Fantasy Flight El Champion, ovaj, u tome da bukvalno core setom navuče, ono, da te na tanak led i da ti onda bukvalno moraš da... Evo, možda za gledalce koji možda ne znaju, za neki LCG, recimo za Game of Thrones, LCG je potrebno oko 2000 evra da kupite sve. A treba vam i protivnik. Da. Dakle, a treba vam i protivnik koji isto toliko novca daje, ovaj, može i hoće da da za to. Da. Tako da ovdje na kraju se sve završilo, ja govorim o našoj sceni. Scena koja postoji kod nas je Jugi. Dakle, baš nedavno, neki dan je bio regionalno takmičenje ovdje u Banja Luci. Postoji Yu-Gi-Oh karte, postoji mala zajednica Magic the Gathering, to je onako isto sporadično, i postoji neki lokalni, da kažemo, okupljanje, ali to su više u privatnoj svrsi za D&D. Ostalo bukvalno ne postoji. Vidi, ostalo uglavnom nije ni se uvek u klubovima ne pojavljuje toliko često. Mislim, one klubove koje sam ja video, opet čast izuzecima, uglavnom se vrte oko Magica, kod nas. Magic, Yugi i tako nešto, zato što tu najviše ima igrača, oni se najviše nalaze u klubovima. I mogu da razmjenjuju se. I tamo i kupuju, i tamo i ovaj, i naravno to je jedan od dobrih elemenata kako i klub ostvaruje neki profit i tako dalje. E sada, D&D se po klubovima kod nas ima jedan klub, dva klub, u stvari znam za, pardon, tri kluba koji su ono, koji gaje D&D zajednice. Uglavnom se to igra privatno, ovaj, sad je popularno počelo da se igra D&D online, u smislu nego se jednostavno koristi Discord server ili nešto, čisto da ne moramo da se nalazimo ili ako su neki igrači. Ali dalje olovka igrači, i papir. Da, i dalje olovka, papir, sad može to da bude neki alat online, gde ćemo svi podeliti neku mapu, to jest DM će podeliti mapu, pa sad ti dalje tu pratiš ko ste neki Roll20 ili šta ja znam, ali ovaj olovka papir radi. One klasične društvene igre, to se uglavnom igra po večeri društvenih igara, po nekim društvenim klubovima, po internim zajednicama. Ja mogu da kažem,
eto, da nismo, nas, možda na sreću, uopšte zagrizli u LCG, nije nas privukao tako, jer, se, jer smo kroz kanal hteli, jel da, stalno da recenziramo druge društvene igre, i onda smo se navukli na gomilu različitih drugih igara koji su svi, jel da, sami za sebe, stand alone, što bi, što bi rekli, jel da, pa da li je nebitno, da li je mala, pa je party igra, pa je strateška, pa je velika, pa je dugačka, mislim, ono, imamo kolekcije igara, sva trojica, ovaj, koji se bavimo time i još gomila naših prijatelja, tako da uvek tu ima nekih igara koji nikako ne, ne dolaze na stol. Ne stižemo da ih igramo, a imamo igara koje volimo da igramo i opet, a opet su neke velike, pa, pa na ove, ne stignemo da ih igramo u smislu, evo, naj, na, naša najomiljenija društvena igra je Twilight Imperium 4. Aha, To je igra koja se igra 12 sati. Da, da. Jedna partija. I to se igra 4 puta godišnje, taj dan. To znamo, to tri meseca unapred, znaš, taj dan se igra, to, to se u podne se nađe, u tri ujutru završamo i to je to. Ovaj, ali to je onda, znaš, da, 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 ratne boje. Ja. Ratne boje, da. Bez toga ne pričamo. Da. Ovaj, tako da, to je to, ali meni su nekako najomiljene igre oko tu negde 2-3 sata strateške igre, znači da li su to Boon Lake, Underwater Cities, Terraforming Mars, ovaj, ja volim te više, više euroekonomske igre u kojima bori, mislim, pokušavaš da pobediš drugoga, ali zapravo tvoj, tvoj uspeh zavisi od tebe. Sad, tu može da se desi neko da ti tu prepreči neki put ili nešto, ali to nije nužno krljanje. Ovaj, Twilight Imperium je nešto totalno drugačije zato što pruža dovoljno slobode da, da pričaš, da, da pregovaraš, da menjaš neka pravila tokom igre kako, ne da menjaš pravila, nego da menjaš, jel da, ovaj, svoju strategiju u odnosu na tvoje protivnike. Tako da, to je to, ali imamo svi različit ukus, pa nekako sve dođe na stol, što, što bi se rekli. Šta je tajna, vidio sam, recimo, šta je tajna iz tvoje perspektive, tajna uspjeha, recimo, igara kao što su Catan ili Ticket to Ride? Šta je to što u stvari privlači ljude tim masovnost. Katan pošto je, mene lično se, ja nisam fan. Nija nisam fan Catana, ovaj, ali možda zato što sam eto, toliko malo u društvenim igrama, pa sam uleteo u tu neke druge igre. Catan je zabavna igra, on je isto tako koji Talisman, jedan korak iznad monopola, što bi rekli, jer opet zavisiš od kockica, kako padnu kockice, da, tako će ti doći resursi. Ovaj, i masovnost, zato što ljudi se najčešće, po, ovaj, ona je najpopularnija igra i onda nekako uvek je prva igra za ulazak u svet društvenih igara. I onda ostane omiljena, vjerovatno. I onda ostane, i onda zbog toga što je drugi ili većina ljudi voli, pa onda nekako najviše dolazi na stol. Naravno, postoje tu i turniri u Catanu i tako dalje. Tako da, ne mogu sad da kažem, pošto meni nije omiljena, ali ja mislim da je dugoročnost na tržištu, jel da? Pazi, Monopol si dan danas prodaje. Naravno. Ako ćemo tako. Kada bi pitao bilo koga iz sveta ozbiljnog board gamera, Monopol je te, ono, shit, ono, ne vrh, nego ono, Monopol nije ni društvena igra. Da, to je zabava. Ono, to je katastrofa, nećemo da pričamo, nemoj da huliš, ovaj, da isperi usta sa punom, da. U tom smislu. Ali zapravo, pazi, mi smo, supruga i ja smo posle 25 godina neigranja ničega kupili Monopol pre nego što smo znali za društvene igre i mi smo se super zabavljali mesec dana zato što nisam ništa igrao 25 godina, da. A to znam da igram. I onda sam, čak sam i nešto malo posle sam skontao da, jel da, šta radim, da smo dogovarali neka pravila. Ajde sad, kao, igraš Monopol, ali ajde tu da napravimo neka naša pravila. Zaplet, kaže, ako ćemo, hoćemo da pregovaramo o nečemu. Znaš, kao da, znaš, ja tebi, neću dati, to jest neću ti naplatiti ovde kad staneš ako ovaj, dva puta, ako ti meni sledeći put ne naplatiš ako ja stanem tamo. Pa sad, znaš, ono kao, pa da, pregovor. Realno nema toga u Monopolu, ako ćemo tako, nema u pravilima. Ovaj, tako da, eto, ali i Monopol je popularna igra i dan danas se prodaje, to ću ti kažem. Tako da i Catan je, u tom smislu, možemo mi da kažemo, meni se sviđa, meni se ne sviđa, naravno da je bolje od Monopola. Ovaj, ali
on je sad bio 25-godišnjica, jel da, ovo je bila Katana pre godinu, dve dana. Da, pa onda, mislim, ono što doprinosi popularizacija su na različite verzije, Game of Thrones verzija, ne znam, Star Wars verzija, Harry Potter verzija, Katana, i naravno, to je nešto što ta popularna kultura, u stvari, često, ja sam imam dosta drugara, koje je u svijet društvenih igara nije toliko uvela ta zainteresovana za koncept društvenih igara, nego popularna kultura. Recimo tipa, fanovi su Game of Thrones, aha, postoji board game, card game, Game of Thrones, ja to hoću da naučim jer hoću sve da znam o tome. Da. Tako da postoji i ta prečica koja tu pre... E sad, ono što je mene bilo šokiralo jedno vrijeme kada sam ono, što se kada malo više bio uplovio u taj svijet, je taj jedan oksimoron, a to su takozvane solo društvene igre. Što, kažem, oksimoron je samo po sebi jer solo nije, ne može biti društveno. E sad, ja imam odgovor na to. Kad su me studenti pitali kako je to sad moguće, ja volim uvijek koristiti recimo i svoj nekakav prijašnji gamerski život, što se kaže kada sam imao mnogo više vremena, kada sam bio klinac. Ja nikada niti jednu igru nisam igrao samostalno, čak i ako je single player igra. Znači, ne znam, kada sam igrao Star Wars Knights of the Old Republic, ja nisam igrao dok nisam našao drugare koji su to paralelno da igraju i da mi možemo da pričamo o tome. Tako da, slična je i ovdje priča sa solo društvenim igrama. Dakle, ok, možda je, možemo igrati sami, ali opet akcent na razmjeni iskustva sa drugim igračima, da li to online zajednica, da li zajednica lokalno, svejedno, jeste na razmjeni iskustava, na, ako postoji kooperativni mod, da se može igrati kooperativni mod, onda postoji društvena igra, tako da nije to baš toliko, da kažemo, odvojeno od društvenosti koliko se na prvu učini. Da li si ti igrao neke solo društvene igre? Pa vidi, ja ću, jes. Mm-hmm. Odgovor kratak je jesam. Mm-hmm. Imam drugo mišljenje zašto postoji mod. Mod postoji zato što su skontali da, jel da, ajde da prodamo društvenu igru, a šta ako nemaš s kime da igraš? Pa ajde da napravimo taj neki, što bi rekli, automa sistem, jel da, AI. U kartični je, na pen and paper AI, da ti da kontru neku, da ti možeš da se zabaviš. Ali recimo, daću ti ja kontakt, imamo jednog poznanika preko društvenih mreža, koji je isključivo solo board game igrač. I ima on celu priču oko toga, znači društvena igra je namenjena da se igra solo, igranje sa drugim igračima isključivo kvari zabavu, znači ono, i to je to. E sad, to je njegov deo priče, ja to poštujem i on je meni super lik i ja bih voleo jednom da napravim podcast s njim, da definitivno uđemo dubinski u to šta on tačno misli po time. Postoje igre kod kojih solo mod je super odrađen, postoje igre kod kojih je loše odrađen, a postoje igre kod kojih je kod kojih meni nije jasno zašto je to napravljena igra za više igrača, umjesto zašto su uopšte napravili, sad ću da kažem. Znači, recimo, igre kao što su ne znam, Terraformiranje Marsa, Ares, Ares Ekspedicija ili Kaliko, ili tako neke igre, ima solo mod koji je jako dobar. Ti se takmičiš sam sa sobom, opet je sve izvlačenje tih kartica. Kartica, jel da, kako slažeš taj neki svoj šemu koju slažeš. I mislim, nebitno da li igraš s nekim, opet je igra šanse u tom smislu. Tako da li će ti izaći, neće ti izaći, naravno da zavisi od toga šta ćeš ti tu da složiš, kako si ti to zamislio, ali možeš da se zabaviš. Igre kao što su, sad će me neki će me slomit preko podcasta, Mage Knight, igre kao što su Gloomhaven, koja je jedna od najpopularnijih društvenih igara, Mage Knight koji je nenormalno popularan u svijetu heavy board gamera, mi smo to probali, uradili smo recenziju, ja sam rekao, to je igra koja je namenjena da bude, ovo je bila fantastična video igra. Da. Ovo ima toliko upkeepa, a to znači ono praćenja, slaganja, milion različitih sitnih detalja i toliko ti traje potez da je to najbolje da si igra solo. Da ti niko ne smeta. Ako igra više od dvoje, a može kao četvoro, onaj jedan koji čeka na red trojicu će se smoriti ko
Spider-Man u, u Vojvodini, razume što bi rekli, jer će čekati sat vremena na svoj potez. I sad, obaška da neke igre nemaju dobru sređenu mehaniku igara, ovo je dobra igra koja jednostavno nije za više igrača. To je avanturistička igra, ti ideš, istražuješ svet, razumeš, boriš se tu, dobiješ neke questove, i to jeste namenjeno, ti se super zabavljaš. Seventh Continent. Seventh Continent smo igrali, ne znam da li si igrao igru. Seventh Continent isto tako izlačiš karte, kao ovaj, onaj Mansions of Madness ili Da, ovaj. I sad, kako okrene kartu, tako se nešto desi, pa ovi odu, a sad postoji jedna kutija sa karticama, gde kaže ono tipa sad tu, scena 49, otvoriš i pročitaš šta se desilo. I sad, jedan drži kutiju sa karticama. Nas troje sedimo ovako i slušamo njega kako priča. Da, da, da. Mislim, zapravo, i onda kao, šta želite da uredite? Opcija A, B ili C? A. Da, da. Ovaj, dobro, onda, onda idemo na scenu 62, znaš, ono, i onda on kaže rezultat. Zapravo nemaš nikakav osjećaj, nikakve igre, kao da slušaš priču. Meni se recimo ne sviđaju, tu će, se neće složiti moji kolege, ni Lacika, ni Hrvoje sa mnom, Chronicles of Crime, ili Hronike zločina, koje su lokalizovane, yes. Jedna verzija, ali ima više verzija, ima one futurističke, pa ima one... I to mi je igra nekako za sebe, jer možda za još jednog, eto, čisto da se ovaj, pričaš sa nekim, ali pošto su jako povezane sa nekim QR kodovima, i to se meni već ne sviđa kod igra čim je čim povezano. Čim uključi telefon. Malo tehnologiju, ali znaš, povežeš, pa pročitaš, pa pročitaš scenu, pa ti on kaže, pa onda nešto, pa šta ćemo sada, pa ide, pa skeniraj ono, pa onda skenira, pa onda opet on pročita. Ali šta ja da radim? Ja samo kao hvatam informacije i dajem feedback i slušam. Ko da sam suvozač u kolima, u tom smislu. Tako da ne igram se, nego jednostavno eto, vode me na put. I to se meni ne sviđa. Tako da postoje igre koje su za solo ok, savršene, a naravno postoje i ljudi koji obožavaju da igraju solo igre. Ali moramo isto da skrenemo pažnju, pogotovo u tom konceptu solo igara, često su one u stvari jedan taj cross promotion paket nekih velikih franšiza, kao što recimo God of War, na primjer, ima solo igru, koja nema nekakve posebne mehanike, ali za hardcore fanove te igre, to je must have, dakle, za to što ima Kratos, ima isti izgleda kao u igri, dakle, jednostavno postoje to kao i figurice, action figurice i posteri, ne znam, već šta. Znači... Jako je velik biznis kupljenje figurica, ja ne znam i dalje, i dan danas, evo, počeli su ljudi da kupuju ponovo He-Man, Masters of the Universe i ostalo, sve to zapakovano, ko oni pravi kolekcionari, znam. Pa jeste, zato kažem, mislim da tu isto mora se uzmati u obzir, koliko god mi htjeli da budemo ono iskonski igrači, da se nama stvari prilagođavaju, to je ipak posao, dakle, to je ipak komercijalni model i ljudi jednostavno, kako bih rekao, određeni ljudi mnogo para zarađuju od toga, pogotovo kada spomenuo sam taj LCG model, često u tom LCG modelu evo recimo najveću prevaru, iako se neće neki složiti sa mnom, najveća prevara tih LCG igara jeste taj Game of Thrones card game. Ne znam da li ste to recenzirali ili imali priliku da igrate. To je toliko, da kažem, otišlo u drugu krajnost da za dva igrača nije dovoljan jedan core set. Tri core seta, a svaki košta 50 evra, 60. Tri core seta su potrebni da bi dva igrača igrali normalno. I sad... I onda svi zapitate, ali čekaj malo, kako sad neko da se uvede u tu priču, ako je, znam kad smo ja i kum kupili, ono, prvi put smo, nama ništa nije bilo jasno, jer u pravilima stoji jedno, vi gledate u kutiju i gledate ono, da li neko nešto zaboravio da stavi, nema dovoljno, dakle nema dovoljno materijala. Vidi, ti sad spomenuo si LCG igre, to ti je jedan moj drug je rekao, znaš, ono kao tipa, ja krenuo da igram Magic, bolje da se drogiraju, znaš, ono kao, da, imaće više para, kao jer stalno moraš kupovati, tako da... Ali kod LCG je makar prednost u odnosu na ove Magic the Gathering, Yugi, u LCG je ono što moram stvarno odat tome priznanje, iskren da budem do kraja, LCG nema šansa. Dakle, LCG zna što te čeka u kutiji. Dakle, ako se sviđa taj chapter, šta ćeš dobiti u njemu, kupi to i to je to. Dakle, nema ono booster pack pa dobit ćeš legendary, dobit ćeš... Ne, znači imaš spisak šta dobijaš, ako te interesuje to, ideš i tako dalje. Evo još jedna tema koja mene zanima, pa možemo privoditi kraju, jeste u tome kada bi morao da ideš na pusto ostrvo, naravno sa ženom, nećeš bez nje, koju bi igru iz A1 možeš da poneseš
Ko je udponio? Ali znaš da nije svejedno s kim ideš? Pa zato sam rekao, moram sa ženom. Znaš, ono kao, moram sa ženom, onda ne mogu poniti Twilight, pošto ona ne voli Twilight. Da, da, da. Ali ako bi se ti pitao, aj tako da kažem. Pa vidi, to se menja iz... iz meseca u mesec. Kako se, pošto kao opet kažem, puno igara prolazi kroz ruke i onda kao tebi evolvira taj neki ukus u smislu, sad mi se ova sviđa, sviđa mi se Terraformiranje Marsa, mi se sviđa, pa mi se sviđa. Ovaj, i sviđalo mi se i pre 3 godine, sviđa mi se i dan danas, ali je došla igra koja mi se više sviđa od toga. I sad trenutno je to Boon Lake, za koji ne znaju puno ljudi, ali koja ima tako te neke elemente da je jako interesantna, da je jako strateška, a opet bukvalno skoro da nema, što bi rekli, downtime-a, a to u prevodu znači da drugi igrač koji nije na potezu ima nešto da radi dok ovaj prvi igrač koji je na potezu, u stvari, dok jedan igrač igra, svi ostali isto rade nešto. I ti nikad nemaš onaj moment da čekaš da nešto radiš, nego non-stop moraš biti koncentrisan. Zato je dobra igra, naravno, pored toga što je dobra igra, ovaj, mislim, dobra tema i ovaj, dobra izvedba cele ovaj, mehanike igre, tako da, eto, trenutno mi je Boon Lake, ovaj, zato što sa suprugom, eto, to najviše igramo, ona i ja smo više euroekonomski, a sad, kažem, opet, kad bi tu bilo, mada, kad bi otišao na pusto ostrvo sa još jednom osobom, Twilight nije dobar zato što to igra 5 ljudi. Da, da, da. Znači mora bi da tražim zlatnu ribicu, da, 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 pa kaže dovedi mi još 5 ljudi na pusto ostrvo da i oni igraju Twilight. Da, da, ne a ne si... da idemo mi kući. Da, da, da. A dobro, mislim, suština društvenih igara jeste da, šta ja recimo često isto volim, piše sa studentima o tome, nama je često bilo koja god da je društvena igra u pitanju samo objekat okupljanja. Dakle, često se tu priča mnoge stvari koje imaju veze sa tim, dakle, to je objekat okupljanja, pogotovo u nekim igrama koje su, ajde da kažemo, zahtijevaju malo manje pažnje i onda se priča neka neobavezna priča, pripričavaju se neki filmovi, serije, nije važno šta ovo se igra usput, ovaj, tako da ne mora, sve zavisi naravno, po meni najbolji savjet koji se može dati svima koji hoće da uđu u taj svijet ili koji su već u tome, da ako žele da imaju ljude sa kojima će da igraju, to moraju biti ljudi koji su na nekom sličnom fonu. Dakle, ne može casual gamer igrati sa hardcore gamerom. Mislim, može, ali neće biti dobro iskustvo jednom ni drugom, zato što malo prije smo pričali. Hardcore gameru, on to igra iz drugih motiva. Dakle, igra na drugačiji način, a casual je ono, tipa, ono, kao prekršio pravilo, ma što ima veze, idemo dalje. Vidi, to zavisi samo koji dan si uhvatio hardcore gamer. Da, da. zato što i ja kažem, ja volim, eto, igre od 2-3 sata najčešće, ali eto, onda mi dođe jedan dan kao, ajde igramo nešto, ali ne mogu da sedim 3 sata, ajde igramo nešto od pola sata. Da. I tako dalje. Tako da i mi se često okupljamo, baš kao što si ti rekao, više zato da bi se okupili. I onda se dogovaramo šta ćemo da si igramo tek kad se vidimo. Onda, znaš, ono, staneš ispred onih polica igara, ješ, a šta ćemo danas? I kao, onda ne znaš da izabereš, onda izabereš nešto, a žao ti je što nisi izabrao još 3 igre. Da, da, da. A nekad se to tako i desi da kreneš jednu, pa počneš drugu, pa opet i od onih kratkih igara igramo 6 sati, zato samo, ali menjamo, znaš, ono kao završila se jedna. Da. Tako da ne treba da igrate 6 sati. mi smo malo otišli to u krajno sa time, ali mislim da je igranje društvenih igara pazi, pričali smo o tome, ja sad da ne uplašimo ljude, jeste skupo. Igre su, one jeftine su 20-30 evra, najveći broj igara spada između 50 i 90 evra, naravno imate i one više za 100, 200, 300 evra. Ne treba da kupite 15, zapravo. Ne treba da se uplašite od toga da je neka igra jako zahtevna. Ne treba da počnete od jako zahtevne igre. Učenje pravila, evo mi smo nedavno pravili, tek treba da izađe epizoda o učenju društvenih igara. Meni stvarno nije problem da naučim ni jednu kompleksnu društvenu igru, ali zato što ja već znam većinu mehanika igrajući 200-300 igara iza sebe, i ja to kažem, aha, to je kao tamo, da, kao ono igri, i onda napravim paralelu i nije mi problem. Ali recimo igrali smo neku sad Bitoku je nenormalno kompleksan, ali
možeš da ga držiš u glavi zato što si navikao da držiš kompleksne igre u glavi. Ja sad dovedem nekoga ko nikad nije igrao to, pa tebi se pogubio ono tipa kad bi mu otvorio samo tablo na stol koje je kovaj sto. Tako da što više igraš, što si više u tome, to će ti biti lakše da da shvataš i druge kompleksne igre, ali zapravo treba to da se radi polako i treba se radi iz zabave, da nađeš nešto u tome, ono što te ispunjava. Znam ljude koji nemaju strpljenja, ne žele da sede dva sata, nemaju vremena, misle da nemaju vremena. Možda se nađe vremena za sve. Ja imam i posao, i preduzetnički posao, jel da što kažem, to je 24 sata, i porodicu, i decu, i druge obaveze, i jel da kućne poslove. Znači, možeš da se isključiš, ne moraš da gledaš seriju, možeš da gledaš u društvenu igru. Nigde neće pobiti seriju. E, upravo to je, sjajno, zato sam ja mislio time da poentiram i za ovu epizodu, znači, suštinski, nisu društvene igre gubljenje vremena, kako mnogi vole reći. Pa nisu, ja molim pravi prelazi, sad nisu ni video igre gubljenje vremena ako se igraju na pravi način. Nisu. Suštinski je ono, ako mi uzmemo jedan dan, gledamo 3 epizode serije, 4 filma, ne znam, pogledamo 2 crtana filma, 3 dokumentarca i onda na povrh svega toga igramo i društvenu igru, naravno to nije dobro. Ali ako ja kažem, kao neko recimo voli popularnu kulturu ili to, kažem ovako, ok, pratio sam serija toliko i toliko, neću više pratiti toliko serija, sad ću da to zamijenim, nečim što smatram da je produktivnije, bolje, edukativnije i tako dalje. Znači samo taj passing time zamijenim nečim što smatram da je bolje, pametnije u krajnjem slučaju. Ali nije dobro pretjerati ni u čemu. Naravno. Ja imam perioda kada kažem, mjesec dana mi dođe ono tipa neću da igram društvenu igru. Pregoreo sam u tom. Pusti me da gledam serije. Može. Znači ono, ali uvijek se vratiš tome zato što te ispunite nečim, i nađeš nešto. Naravno da je bitno da nađeš poveznicu. Mm-hmm. Da nađeš poveznicu sa ljudima koji su oko tebe, da li je to tvoj partner, partnerka, porodica, deca, prijatelji, najuži krug ili ono, da nađeš taj krug ljudi s kojima ti to voliš da radiš, da te ne budeš jedini i onda vučeš druge u nešto što oni zapravo samo radi tebe rade, rade radi tebe, neće to biti dugog veka. Željko, puno ti hvala, nadam se da ovo neće biti jedina, prva jedina epizoda koju smo snimili zajedno, tako da nadam se da ćemo imati još susreta, da li ovdje ili u Subotica, ako mi budemo dolazili tamo, pa da nastavimo ovu našu priču oko ovoga. Mi ćemo naravno u opisu ove epizode staviti link za vaš kanal koji smatram da je sjajan i pogotovo za one koji tek ulaze u svijet društvenih igara, tako da vidimo se vjerovatno uskoro drugom priliku. Hvala lepo i vidimo se. Hvala.